Vlado. Čestitamo. Bravo za našeg princa. Joj, 2023. za malo, sada pobednik pesme za Euroviziju. Kako se osjećaš? Iskreni, mislio sam da je ovo zaista nemoguća stvar, ali toliko sam energije uložio, toliko smo se stvarno trudili i sanjali ovo da prosto mislim da trenutno doživljam vrhunac i stvarno hvala svima koji ste mi ikada dali podršku. Uvijek ću biti tu da pevam za vas. Hvala vam. Šta ti predstavlja ovo pobjeda? Vrhunac karijere, apsolutno, i prosto nekako sam ponosan i na sebe i na čitav tim i želim da kažem ljudima da uvek sanjaju i da uvek veruju u sebe, da je uvek moguće ako zaista verujete ostanete dosledni onome što vi mislite u glavi. I mnogo vas volim, hvala vam. Bravo za princa. Još jednom da kažemo, rekao si u Green Roomu večeras, eto koliko ti se promenio život od kad si se prijavio pre 2 godine za pesmu za Euroviziju. Sada pobednik, predstavnik Srbije, samo da ti kažem, u Švajcarskoj ove godine na 69. pesmi Eurovizije. Možeš li ti to? Čega i cepimo. Bravo, prinče. Bravo, prinče. Mi smo ovde sve obrnuli večeras. Daćemo ti malo vremena da dođeš do daha i da obradiš te emocije, ali pre toga, evo, Stefan će ti dati cveće, a ja ću do tebe ovako da pridržim ovo što si vrednim radom i tim talentom zaslužio. A koleginice, nećete i vi ostati praznih ruku. Dobro, hvala. Bravo za princa. Princ je naš predstavnik na Euroviziji. Hvala svima što ste bili uz nas i laku noć. Slušamo još jednu pesmu, pošto si tako uplakan. Bravo. Bravo za princa. A nek te dobije ko riziku na sve. Prinče! Ti si plava, teško vreme. Bravo. Život Hoćeš da ti pomognemo sa tim? Neka bude mi to zadnja večera, nek oko Kerbera u noć me potera. Nek te probudi taj miris sećanja i moja muzika od tvoga imena. Mila, ti si platila što volim te ja. Mila, život vratila sa ruba. Ima mnogo razloga da ipak voliš drugoga. Tako mi je stalo da te čuvam.
Ovaj život je bez zrna šećera, od kada ne jeda, a vera ne vera. Nek te poljubi ko bolje slažete, a nek te dobije ko rizikuje sve. Mila, ti si platila što volim te ja. Mila, život vratila sam ruka. Ima